Ovo je moje iskustvo leta aviokompanijom Lufthansa na ruti iz Beograda za Hamburg. Još od kada sam bila mala, Lufthansa je u mojoj glavi oduvek bila jedna od najboljih aviokompanija. Verovatno zato što je moj tata dosta sarađivao sa njima, tako da sam bila jako uzbuđena za ovaj let. I nije razočarao. Poleteli smo i sleteli tačno u minut i prtljag nam je stigao. Sve stjuardese su bile jako ljubazne, uvek nasmijane i vrlo pričljive. Jedino mi je bilo krivo što smo od Beograda do Minhena imali malo manji avion, ali nema veze. Od Minhena do Hamburga je bio Airbus 390. Sa prepoznatljivim Lufthansinim interijerom. Let je na oba sektora bio pun, ali sedišta su udobna i ima dosta prostora za noge. Kako su letovi bili kratki, od posloženja smo dobili flašicu vode i čokoladice. Ako lepo pitate, daću vam da uzmete i više komada, isprobala sam, ali mogli smo da kupimo dodatnu hranu i piće. Tako da je sve u svemu, ovo bilo vrlo pozitivno iskustvo i volila bih da uskoro ponovo letim Lufthansom na nekoj od njihovih dužih relacija.